Ja zaista obožavam sve ove ljude koji su u emisiji Nikad nije kasno i definitivno imaju mnogo samopouzdanja, to se vidi na sceni. Mi nastavljamo dalje i u gostima nam je neko koji je pokazao naravno svoje pevačke kvalitete u sezoni od prošloj sezoni, dakle kada je Sanja jeli bila domaćin te emisije, ali učestvovala i pre toga, kaže, bila je velika trema prvi put, naravno falilo je neznanja pevačkog, ali samopouzdanja da. Danas će to, između ostalog, biti tema. Pričat ćemo i o tome šta radi i o njenoj pesmi. Nermina Mamanović danas sa nama. Pre svega, dobro nam došla. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, vama bolje vas našla. Jesam li pogrešio kada sam rekao eto, to prvo učešće u takmičenju, da je, između ostalog, falilo samopouzdanje, falilo vere u sebe, bila je prejaka trema ili šta već? Baš tako. I samopouzdanje i trebalo je jedno više iskustvo. Mislim da, i sad ponovo kad bi se takmičila, ponovo bi nešto promijenila i svaki puta svoje te greške vidim tek posle, naravno, posle kad odgledam emisiju. Zato ja nikad magazin ne gledam, pravo ti kažem. Nikad. Trebalo bi malo. Ali u svakom slučaju samopouzdanje i vjera u sebe, mislim da je to malo lakši put da nešto postigneš i da dođeš, jeli, da prođeš nekoliko krugova. A šta si naučila iz prvog učešća, pa si to primenila tokom drugog učešća, to jest prošle sezone? Pa uglavnom je presudio izbor pjesama. Uglavnom to u prvi puta kad sam bila... U smislu bliže onome što traži žiri ili bliže tvojim mogućnostima i onome što ti osješ? Bliže ono što žiri traži. A ja sam u prvi puta kad sam se takmičila 2014-2015. pjevala sam baš teške narodnjake. Stvarno? Da. Snježana, Ana Bekuta. Međutim, kad sam posla, pa sam jednu godinu pauzirala, kada sam otišla ponovo na audiciju, ja sam tamo upisala Marija i Ana Bekuta. Dobro. I ja sam izašla da pjevam, kaže Saša, šta ćeš da pjevaš? Reku, meni je sve jedno. Hajde, kaže Mariju. Ja sam otpjevala Mariju. I šta ćeš da pjevaš na takmičenju? Pa ne znam. Pa pop! Pop da pjevaš! A ja nisam uopšte pop. Ajde, volim ja tu muziku, ali ne pjevam je na nastupima. Može biti popadio. Šta kaže? Prosti, šalimo se. Malo, kažem, nisi pop, može biti popadio. Mogu je. I on ti on negdje ukazao da... I on mi je ukazao na to da znači da mogu i to da pjevam. Samim tim što je to, ajde sad, danas svi to... Pa dobro, ali nisi samo pesme pop žanra pevala? Ne, pa sam kombinaciju neku našla. Ajde, prva je Marija, druga je bila Allegro, Selma i tako sam i završila. Ali s tim izborom samim Mariju pjevat je velika odgovornost. Kako ne? I samo pouzdanje, baš tako da treba da imaš. I hvala Bogu, eto, to se njima dopalo. I dobro je sve to bilo, ali kako si se odlučila opet da se prijaviš i opet da učestvuješ? Pa čula je da ti vodiš, pa kaže, ajde. Ajde, nešto ćemo se dogovoriti. Pa prvi tu godinu kad sam pauzirala, tačno mi je trebalo malo da se odmorim od svega toga i da malo sagledam situaciju i da malo sebe pronađem i da se malo više opustim i sve. I eto, onda ponovo sam prijavila se. Pa lepo. Lepe komentare si imala. Pa... Bilo je uvek zanimljivo, uvek si bila lepo obučena. Uglavnom. Zanimljivo. Sama si sve to, koliko se sećam, i kreirala neke stvari. Sve sam sama kreirala, sve iz moje glave. Ali da mi nije tih pozitivnih komentara bilo koji su oni meni dijelili, ja ne znam, ne bi sigurno došla do polufinala. Mhm. Nego ono, samo kad pogledam da mi tako veličina ljudi i zvijezda sve pohvale upute, meni samo još veći vjetar u leđa. Što se tiče komentara, mogu da kažem da sam ja video jedan zanimljiv na netu koji kaže ako neko od roditelja Selme Bajrami i Nerminjih nije tu za luto, ja sam Batman lično.
Tako da, pretpostavljam da je to u stvari u tom kontekstu u komentari nešto sa čime se često susrećeš, ta fizička velika sličnost. Da. Da li ti to, ajde da kažem, predstavlja možda i neku malu pomoć u početku da si prepoznatljivija od mnogih koji su na početku, a ti još uvijek jesi? Jeste, baš na početku. Jes da ja trebam graditi karijeru na sebi, na svome imenu, ali meni je u svakom slučaju dobro došlo to poređenje i uopšte ne bunim se, baš mi prija kad me imponuje, kad me porede sa Selmom Bajrami. Ali meni nije bio to cilj, ja sam sasvim slučajno izabrala njene pjesme. Sad da bi ja skrenula pažnju na taj način, jer ja to nisam bila ni svjesna, te sličnosti, ajde da kažem. Ali meni se u svakom slučaju fino isplatilo i svakako mi je potrebno na početku moje karijere. Kako zamišljaš zapravo tvoju karijeru? Kako bi trebalo da izgleda? Kako bi trebalo da izgleda? Pa eto, snimila sam i prvu pjesmu. Hoćemo kažemo nešto o njoj, ko je radio, ko su saradnici, koliko si sama imala udela ili su negde preuzeli čita posao oni koji su dosta duže u tom poslu? Pa, saradnici su, melodiju je radio Petar Nisić, to inače takmičar Zvijezda Granda, tekst Dragan Radonjić i aranžman Vladan Stojković. Pa, u svakom slučaju ponudili su mi par pjesama i tako da nije mi se odmah na prvu to što su mi ponudili dopalo. Ovu pjesmu koju sam snimila, koju sam otpjevala, pa to sam u suštini negdje ja. Narodnjak, s tim trilerima, s tim ukrasima, tako brza, živa pjesma. Ja kažem njima, ja sam sasvim nešto drugo, nisam sad nešto pokazala na sceni u toku takmičenja što se tiče scenskog nastupa, ali ovako privatno svi me znaju kao jednu živu osobu. Da, jasno, vrlo energičnu, mada ta energija ne izbija baš ovog momenta iz tebe, jer kao što si rekla, još uvek imaš donekle problem sa tremom od tog javnog predstavljenja, ali nije tako na nastupima, nije tako da kažem u tvom poslu. Zašto je to tako? Zašto recimo imaš veću tremu ovog momenta sad u emisiji, nego kad uđeš u pun klub, pa tu bude, ne znam, i čuješ i dobacivanja lepa i možda neki loš komentar, ljudi imaju očekivanja od tebe maksimalna i ti sve to izguraš opušteno, zašto onda treba sad? Pa eto, sigurno što se trudim da to bude sve fino, divno, bajno. Ono neće, pa neće da izađe neka riječ, ne mogu da se sjetim. Ma nije istina, ti si zaista, mislim, ovako ja te znam, zaista si fina, nisi neki galanđija. Ali nije to kako sam ja u stvari privatno. Pa prirodno da imaš trenu. Dobro. Dobro, temperament na sceni je nešto potpuno. To je više od želje da ja budem što bolja, to je to, nije sad ja... Koliko dugo se ti baviš pevanjem? Kako je izgledao tvoj prvi nastup? Pa još od malena u školu, kroz te priredbe i školske horove, uvijek sam bila tu glavni glas. Posle sam krenula na folklor da igram. Folklor sam igrala 15 godina. I tu su uglavnom krenuli neki ti prvi dodiri sa mikrofonom, sa ozvučenjem i tako to. Posle svakog našeg nastupa ja sam uvijek njima pa par pjesama otpjevala. E, međutim, posle kad sam se udala, muž mi je muzičar i on se bavi tim poslom pa sigurno već blizu 20 godina. I nisam ja u početku odmah počela da radim. Tu je bilo malo i moji roditeljima, šta će ti to? Joj, muzičar, svirač, nemoj sine, dragi, prevarit će te. Kao roditelji i ja sam muzičar, nek se čuva on. Ja, i prije možda jedno 7 godina trebao je on da ide na neku svadbu. Problem je, treba pjevačica, ne može da nađe pjevačicu. Znaš ti šta, Nermina? Spremaj se, napiši tamo par pjesama bez kojih svadba ne može da prođe i mi idemo da radimo. I mi smo tako krenuli prije 7 godina da
bukvalno... Da, da radite da zajedno, da radimo ja? Zajedno, da otac, čini mi se, nisam nikad nijedan slobodan vikend imala. I tako je to sve krenulo i eto, i dan, a dobro, danas radimo. A dobro, njegov za... nagovor si se prijavila za show Zvezde Grand? Pa, onako, tu zajedno smo sjeli zajedno poprileč. Zajedno ste pričali. Da. Mm-hmm. Da, šta se promenilo, oprosti, na terenu posle takmičenja, dakle... Je li došlo te neke veće prepoznatljivosti, više nastupa? Jeste, da. Li da. Si... Naravno, više nastupa, veći honorar, što je normalno. Slikaju se. Gledala sam te, glasala sam za tebe, super, a u polufinalu nije ni bilo glasanja. Baš ti. Možete lepo glasati. Taj glas mi je bilo. Može moja narudžba preko reda, ja sam za tebe glasala i svi moji, može, naravno, baš vam hvala. Fenomenalno, da, to sam čula, ne znam ko mi ispričao isto, kao glasali smo, uopšte nije ni bilo glasanje. Ja, pa nije dobro. U polufinalu bilo glasanje, da. CD je izašao, kompilacija pesama. Da, baš Zvezdi sam sretna. Granda, jesi videla? Baš sam sretna zbog toga da, ja ne znam da li se do sad dešavalo neko od polufinalista da je uspio pjesmu snimiti i da se nađe na tom CD-u. Meni je drago, eto ja i još moja jedna kolegica iz Bosne koje smo se našle na tom CD-u i baš sam sretna zbog toga. 19 pesama na toj kompilaciji ima. Jel slušaš od kolega pesme iz te sezone? Šta ti se dopada? Jesi bilo u prilici uopšte slušala? Jesam. Elvedininu pjesmu sam slušala, Sandrinu, Pakao od... Plavuše, kako se zove? Nina Jovanović. Nina, da, dobra pjesma. Pa slušam non stop kod mene. A šta se najviše peva i šta se najviše traži sad generalno, koja je pesma na nastupima? Pa uvijek krenem nekako sa tim laganim ceca, a uglavnom se završi na Šemsi Suljaković. A između toga ima i Severina. I Silvana i Nirvana. I Silvana i Nirvana, da. Lepo. Da, jasno je. Nama ostaje pre svega toliko vremena da ti se zahvalimo na gostovanju, da ti poželimo naravno da ovo bude samo prva pesma, da u nekom budućem periodu imaš svoj CD, da ostvariš sve ono što želiš, jeli da ti karijera ide upravo onim tokom kako je ti zamišljaš, sve kvalitete i atribute apsolutno za to imaš, tako da hvala, i da sljedeći put vidimo bez treme. Pa nemam ja tremu, samo eto malkice. Malkice da ubijemo. Neće da izađe. Ono malkice, samo ćemo da je paf i da je nema. Kad budemo da očekujemo novu pesmu, samo to da čujem. Pa neću puno da obećavam, kao da kažu evo pripremam. Da? U planu sam, ali ne znam još ništa. U najkraćem mogućem roku. Da, neću se zaustaviti uglavnom na ovome. Tu je moj producent i kad on završi sa svojim obavezama, onda uzima mene da radim. I onda slušamo tebi, ljubav nije bitna do tada, je li tako? Da, idemo. Hvala ti najlepše što si došla u Grand Magazin. I družimo se, naravno, i dalje. Važi, hvala. Slušamo tvoju pesmu. Bitna, amen.